U svetu raste broj obolelih od novog soja koronavirusa, omikrona. Neke zemlje su već u lockdownu, pooštravaju se mere. Međutim, u Srbiji najavljuju se proslave na trgovima i u većim gradovima. Naš gost je danas mikrobiolog gospodin Milanko Šekler. Dobar dan i hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Moglo bi već i dobrovečer. Ili dobroveče, kako želite. Da čujem kako vi gledate na to da nema novih mera, vakcinacija stagnira, a najavljuju se proslave po trgovima širom Srbije. Pa ne znam kako bih ja to gledao, znate kako bih gledao, kako bi svako ko racionalno razmišlja gledao na to, ali ko pita mene kako ja to gledam, to nije ni bitno toliko. Ja samo znam da nije normalno da se planiraju proslave gde će se okupljati ogroman broj ljudi, jer koliko ja znam, još uvek je na snazi mera zabrana okupljanja ljudi na otvorenom više od 500, koliko ja znam. Sad, moguće da ja ne znam, moguće da se nešto promenilo, ali koliko sam ja informisan, ništa nije menjeno i to je i dalje na snazi. Meni nikako nije logično da država dozvoljava organizaciju proslava, čak i najavljuje ko će gde pevati, ko će gde svirati, a da u isto vreme niko ne konsultuje makar taj krizni štab koji bi u principu i po pravilu trebao da dozvoljava izuzeća ukoliko ima mesta za izuzeća. A ja lično smatram da ne, da nema mesta, jer to što trenutno imamo 1000 novozaraženih dnevno ili nešto manje i što imamo 30 ili nešto manje na dnevnom nivou umrlih, meni nije situacija sjajna da bismo mi mogli da se opustimo. Mi treba da znamo da još uvek COVID bolnice rade. Mi treba da znamo da još uvek neki ljudi završe u COVID bolnicama i da neki ljudi umru u tim COVID bolnicama jer lekari nisu uspeli da ih spasu. I dalje govorimo o hiljadama ljudi koji se leče. Govorimo o stotinama ljudi koji su na respiratoru. Meni to nije jasno. Upravo ste za tu meru kada je reč o okupljanju i epidemiolog gospodin Kon je takođe isto rekao. Državni sekretar je rekao da ne bi trebalo da bude proslava, a onda ko dozvoljava recimo gradovima, opštinama da organizuju tako velike proslave na trgovima kao što je to bilo pre nego što smo uopšte imali dodir sa pandemijom? I šta bi prema vašem mišljenju trebalo uraditi u ovom trenutku? Vidimo šta se dešava u svetu. Dakle, mnoge zemlje su zaključane, sprovode se nove mere. Zašto se Srbija razlikuje od drugih zemalja? Jesmo li mi to bolji po nečem? To prvo pitanje koje ste uputili, ko to dozvoljava? Mislite da ja znam? Ja se bojim da niko ne dozvoljava, ali se bojim isto tako da niko ne zabranjuje. U stvari, poenta bi bila da neko zabranjuje i sprovodi mere koje je donela država. Znači, još je sad, da li beše Platon ili Sokrat, neko je rekao država ne treba da donosi zakone koje ne može da sprovede. Jer to jednostavno nije dobro za državu, gubi na imidžu. Ili neko od njih isto reče zakon je kao paučina, sve krupno prođe, sve sitno se zadrži. Meni nije normalno da se jednostavno krši zakon od onih koji treba da sprovode zakon, a to su državni organi. Znači, stvar je prosta. Ako neko organizuje proslavu na trgu u svome gradu i zato izdvoji novac iz budžeta. Znači, dozvoljeno je da novac se daje nekome, da se plati nastup nekoga iz budžeta, pri čemu se krše odluke te iste države i to na višem nivou, da je to zabranjeno. Meni to ne može da bude jasno, niti bi mi ikad bilo jasno. Ja neću da mi to bude jasno. Znači, jednostavno, doktor Predrag Kon je isto rekao da je iznenađen najavama ovih dočeka, organizovanih dočeka i da krizni štab apsolutno je protiv toga i da niko nije pitao krizni štab i on je isto to, on je čovek isto u nedoumici. A zamislite kad je on u nedoumici u Beogradu i čovek koji se nalazi na izvoru informacija, šta ja mogu da kažem maleni veterinarčić iz Kraljeva? Ja mogu samo da gledam i da se čudim. Dakle, mislite da je sad nemoguće bilo šta promeniti, uvesti neke nove mere kako se to dešava u Evropi i u svetu, s obzirom na to da su koncerti zakazani, ljudima rečeno da dođu na trgove, da slave. Kako bi trebalo, kada gledamo iz tog epidemiološkog ugla, kako bi trebalo sada da izgledaju mere kada govorimo o epidemijskoj situaciji kod nas u ovom trenutku?
Pa mene ovo podsjeća na onu situaciju iz vica, prasići su zaklani, svadba sutra mora da bude. Tako da ovde sad ispada da je jako kasno da može nešto da se promeni, ali po meni nikad nije kasno da država sprovede ono što je ona sama uredila i namenila. Po meni je krajnje logično, doktor Kon je pominjao i COVID propusnice u važnju od 24 časa. Jedna stvar je da se tamo na nekom mestu na otvorenom skupe ljudi, ali kao ću da kontroliše ljudi na otvorenom trgu da li imaju ili nemaju COVID propusnice? Znači to odmah u startu nije logično. To je prva stvar. Druga stvar koja nije logična je doći će naši ljudi koji radi u inostranstvu, hvala Bogu ili ne hvala Bogu, ima ih mnogo, i oni će doći, oni će ovde neke mere morati da mere kontrole da sprovedu, ali je sasvim jasno da mnogi od njih mogu biti u inkubaciji, da mogu doneti sa sobom i zarazu, da ne optužujem ljude, imamo mi i svoje zaražene domaće, što bi se reklo, ali bojim se da ne dobijemo nešto i kvalitetnije iz inostranstva. Naprimer, taj neki omikron soj koji, hvala Bogu, nije tako strašan, ali se lako prenosi i normalno je da preti opasnost da se pojavi mnogo veći broj novozaraženih, a samim tim i da mnogima bude ugrožen život. I ona stvar koja meni najteže pada, pao je broj novozaraženih, ali pao je broj i umrlih, i jako je mnogo za Srbiju 30-ak dnevno. Ako jedna Južna Afrika ima 30-ak dnevno na 60 miliona stanovnika, onda je umrlih, onda je jasno da je za našu malenu zemlju od 6-7 miliona stanovnika 30 mnogo. Nije mi jasno zašto se ne radi i proaktivno u vezi vakcinacije. Znači, vakcinacija je malte ne stala. Znači, nema ništa, samo oni koji povremeno mi se jave, ljudi koji traže savjet za prijem prve vakcine, ali mnogo češće treće, ali nema vakcina, vakcinacija je malte ne stala. Kao da smo mi sve završili time što je opao broj sa 7000 na 1000. Ama, padalo i na par stotina, da podsjetim javnost, pa je izlazilo i na 6-7 hiljada. Kad je bilo par stotina, ja rekoh i ujedoh se za jezik da će biti 4 hiljade, pa bi 8. Znači, mi nismo izašli iz pandemije. Gospodine Šekle, kada smo kod tih brojeva koje pominjete da je i manji broj i obolelih i preminulih, više puta smo imali priliku da čujemo. Novinari su pisali o tome i mnogi nadležni su se složili sa time da zvanični podaci nisu baš onakvi kakvim se prikazuju. Mislite li da to u ovom trenutku može takođe da bude slučaj s obzirom na to da dolaze praznici pa želi se da se malo smiri situacija? Verujete li da su cifre onakve kako vidimo na sajtu Ministarstva zdravlja? Pazite, ja sam u životu učen da verujem svakome u startu dok me ne prevari. Mene za sad niko nije prevario, pa ja ne mogu ništa da kažem, jer nisam ni u prilici, i vi to mene kad pitate, ja ne mogu da sumnjam da je neko lopo dok ga nisam uhvatio. Ako sam ga uhvatio, ja ću svašta da kažem i reći ću ono što vidim. Ja nemam mehanizme, ja nisam toliko moćan da mogu da proveravam i da mogu da te stvari potvrđujem ili ne. Ja verujem da je tako kako se kaže. Onaj ko može da proveri i ko vidi, ja bih voleo da on to iznese. Jer istina je uvek stvar koja na kraju pobedi i nema jače stvari od zastupanja istine. Najjači je onaj koji govori istinu. Ja se tom idejom i vodiljom nosim u životu i govorim istinu, i možda me zbog toga zovete u medije da kažem to što mislim i to što je istina. Ja ono u šta ne verujem ne govorim. Ušta čvrsto, ne samo naučno sa podacima, nego i sa dobrom verom da je to tako. Znači, ne možete uvek samo iznositi suvoparne činjenice, one ne znače običnom čoveku ništa. Morate da imate dozu vere u to što govorite, a ona mora da se zasniva na naučnim činjenicama. Verujem da je opao broj, jer vidimo u okruženju, svi mi oko nas, da je mnogo manji broj ljudi koji su bolesni, koji su zaraženi, koji idu u COVID bolnicu. To je neka prosta stvar. Koliko je to na nivou Srbije, ja to ne mogu da znam. Ja mogu da znam u svom okruženju. Vi možete da znate u svom okruženju, u svojoj zgradi, koliko ljudi ima trenutno u COVID bolnici ili se zarazilo. I tu je jasno da je broj drastično manji. Međutim, sve te stvari mogu da se promene u samo par nedelja. Verovali ili ne, u samo par nedelja. Zato meni i dalje nije jasne, dve stvari nisu jasne. Kako smo se raspustili u potpunosti i ponašamo se kao da je proslava kraja pandemije, to je s jedne strane, i s druge strane, niko više ne zanima kampanja vakcinacije. Pa pričamo kako ljude da motivišemo, koji su sve načini, i ništa, na kraju od toga se
čini mi se, nije realizovao. Meni su te dve stvari ključne. Stala je vakcinacija i ponašamo se kao da je sve završeno. Znači, kao u sportu, čini nam se da je sve pri kraju i onda će na kraju da primimo 3-4 gola. Evo i za kraj razgovora, verujete li da ćemo doći do četvrte doze vakcine i koliko su vakcine efikasne kada je reč o novom soju koronavirusa? Što se tiče četvrte doze, to je za sada samo doneo Izrael. Izrael koristi samo Pfizer vakcinu u vakcinaciji svog stanovništva i znate da sam ja zastupao tezu da je kombinacija vakcina uvek bolja. Ja se bojim da mi je Izrael jedan od primera da je kombinacija uvek bolja, jer oni uporno sa vakcinom sa kojom su krenuli idu i dalje i došli su i do četvrti. Čak se hvale da su prvi uveli treću i da su krenuli na četvrtu. Ja lično mislim da je podaci koji prvi ukazuju da Pfizer ima gubitak efikasnosti, odnosno ne efikasnosti, nego neutralizacije 40 puta, Moderna 40, 60, čak u nekim istraživanjima do 80 puta, Sputnik 3 do 7 puta. To nekako ta vest nije pojavila u medijima. Sputnik je izjavio da je njihova neutralizacija opala samo 3 do 7 puta. To je vrlo bitan podatak zato što govori da je on možda najmanje otporan, odnosno najviše otporan na mutacije. Tačno je da će količina antitela da štiti ljude mnogo više ako je veća količina antitela. Ali još jedna stvar je mnogo važna. U ovom slučaju, ćelijski imunitet od vakcina koje koristimo, kao i od toga da li smo preboleli i bili zaraženi u toku ovih dve godine pandemije, će mnogo značiti u inficiranju bilo kojim sojem, pa i omikronom. Zato što ćelijski imunitet je mnogo otporniji na varijacije virusa. Jednostavno, on funkcioniše na principu, znam te ja, džabe si se ti maskirao, vidim ja da si to ti. Znači, male promene u virusu za njega nisu toliko bitne, on i dalje prepoznaje virus kao celinu i uništava inficirane ćelije. Ćelijski imunitet je ono na što sada treba se osloniti i to možemo da se oslonimo svi, ali jednu stvar moramo da znamo. Kombinacija vakcinacije, inficiranja i mera daje rezultate. Kako je prošlo mnogo vremena, pa smo primili mnogi od nas, dve, neki tri vakcine. Neki su umeđu vremenu se inficirali. Sve to stvara jednu složenu imunološku odbranu organizma i sve više jača naše kapacitete i sve više jača bilo kog od nas ko je vakcinisan recimo tri puta i preležao jedan put. Njegove snage imunološke i protiv novih varijanti, kakve god da se pojave, su nemerljivo veće od onoga koji niti preboleo, niti je vakcinisan. Za njega je ovo početak pandemije. Za njega je ovo mart 2020. kada nismo imali ništa i to ljudi mora da shvate. Čak i omikron koji je mnogo očigledno, mnogo više prenosiv i očigledno manje teške slike izaziva, mi moramo da shvatimo. Čak i ukoliko je 5, 6, 4 puta, sasvim je svejedno da ne licitiramo, manja smrtnost od njega, onaj ko umre za njega je smrtnost 100%. Znači to što neće umreti 100, nego 30 ljudi, tih 30 su umrli. Nemamo da se zavaravamo da je ta manja smrtnost za pojedinca koji se inficirao bolja. Nije bolja. Za njega je samo veća šansa da će da preživi, ali za državu gde se pojavljuje veliki broj novozaraženih, to je opet zatrpavanje i taj zdravstveni sistem mora da prati sve novozaražene. Iako su ostali kući, iako imaju blaže simptome, oni mora da budu na vezi, da prate situaciju, da čovek odmah kaže da mora da ide da snima pluća. Znate koliko je to snimaka pluća? Znate koliko će biti opterećeni lekari koji će morati da proprate sve te novozaražene, bez obzira što negde u podsvesti imaju da je manja smrtnost. To je super, ali za zdravstveni sistem on mora da prilazi tim ljudima sasvim svejedno koliko ih je novozaraženo i što je manji procenat, on mora da polazi od toga da će svih 100 možda neko možda umreti. A on ima situaciju da će manji broj ljudi umreti, ali on mora svih 100 da prati. To je opterećenje. Gospodine Šegler, hvala vam mnogo na vremenu koji ste izdvojili za N1. Nema na čemu, Feničani su izmislili novac, nema razlog za zahvaljivanje. Hvala ipak.